I kao što rekoh malo čas, kulturni poslenici ili ti, kažemo onako nekako da ne pomešamo poslanike i poslenike, kulturni radnici ovog grada, kulturni stvaraoci ovog grada, zaista jesu ono nešto što ovaj grad na najbolji mogući način promoviše svuda u svetu. Ima kulturnih dešavanja u našem gradu, da. Trebalo bi da ih bude više, ali ne možemo da kažemo da ih nema. Ono što ima, uglavnom, jeste kvalitet. Simbol za kvalitet, kada je muzička umetnost u pitanju, je definitivno Simfonijski orkestar u Nišu. Da nije tako, ne bi 7 decenija trajali, a 70 godina su upravo proslavili u godini koju ispraćamo i 70. godina rođendanska godina, jubilarna godina. Zamislite onda kakav će im biti novogodišnji koncert. A i taj novogodišnji koncert je tradicionalan i upravo to je tema mog razgovora sa direktorkom, prvom damom ove kulturne institucije, slobodno dajem sebi za pravo to da kažem, u našem gradu, gospođom Tatjanom Veličković-Minčić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i hvala na ovako lepom uvodu u naš večerašnji razgovor. Evo, vi ste dugo godina u kulturi. Tako je, 35 punih godina. 35 godina, pola veka simfonijskog orkestra ste tu. Tako je. Ja mislim da kulturni radnici u našem gradu jesu zaista reprezenti ovog grada i da vi na najbolji mogući način predstavite grad gde god da odete, a svuda vas ima u celom svetu. Pa, evo, generalno, da kažem da se mi svi trudimo iz institucija kulture, kao što ste već rekli, da reprezentujemo i naše aktivnosti koje radimo i sve to što radimo i prvo našim sugrađanima, a takođe i širom sveta, sad svako na svoj način i shodno svojim mogućnostima, ali eto i mi smo imali priliku ove godine prvi put od osnivanja Simfonijskog orkestra da se predstavimo i na Ohridskom letu. I za nas je to bio izuzetno značajan nastup, obzirom da je to jedan od najvećih festivala u ozbiljne muzike u okruženju. Tako da je to bio ovako vrlo reprezentativni nastup kamernog sastava Niškog simfonijskog orkestra. Nažalost, nije mogao ceo orkestar da ide, ali ovaj kamerni sastav je imao izuzetan nastup u crkvi Svete Sofije 13. jula ove godine. Ja negde verujem da ćete se složiti sa mnom tu. Makedonci su negde tu iskoristili i svetinje, evo, crkva Svete Sofije. I sve svoje kulturne znamenitosti su pretvorili u te neke, da kažem, što manje, što veće muzičke prostore i to je divno. Spojili su nekoliko oblasti kulture i ja mislim da bi to trebalo da nam služe kao uzor. Sigurno. I festivali, i takmičenja, i koncerti, kod njih se to organizuje i u muzejima i u objektima koji pripadaju galerijskim prostorima i to je super ideja. I sam prostor Crkve Svete Sofije, koja je već znamo koliko stara, prosto nameće jedan ozbiljan program i ozbiljan pristup celom tom uopšte i festivalu i događanjima koji su u okviru festivala. I nije samo Ohridski festival ono gde ste se vi prvi put kao simfonijski orkestar ove godine predstavili. Ja moram da pohvalim, zapravo to je nešto što sam ja godinama ovde, pošto sam mnogo godina u medijima negde, stalno sam postavljala pitanja kada će simfonijski orkestar na otvorenom, a kada će simfonijski orkestar pod vedrim nebom. I vi ste ove godine ne donekle, nego dva puta to uradili tokom ovog leta. Prvo je bio koncert sa Stefanom Milenkovićem, onda ste imali proslavu jubileja. 300 godina Trđave. Na letnjoj pozornici i zaista tu se negde vidi koliko poštovaoca onoga čime se vi bavite postoji u našem gradu. A moram da kažem da je letnja pozornica bila puna, to su svi vidjeli i bilo je još interesenata. Jeste, 2500 ljudi je bilo na letnjoj pozornici i Niški simfonijski orkestar je prvi put od osnivanja sam bio, da kažem, bez horova i bez drugih
naših kolega i gostiju. I to je za nas velika stvar. To je za ceo grad velika stvar. Nemojte budete skromni. Kad se traži karta više, ne samo zbog Stefana Milenkovića, obzirom da i on je bio dugo kod nas i svirao sa simfonijskim orkestrom, ja mislim da je imao zadnji put nastup još kao dete. Imao je on svoje nastupe u Nišu i sa nekim drugim umetnicima, ali kao solista bio je 80. godina pa sada. Ali, ne znam, mnogi će možda osuditi ovu moju izjavu što ću sada reći. Ja sam bila na tom koncertu i pomno pratila. Da, naravno, otišla sam ciljano zbog Stefana Milenkovića sa simfonijskim orkestrom. Ja sam neko ko se ne bavi muzikom, nisam kulturni radnik, nisam kulturni poslanik, nisam muzičar. Na mene je veći utisak ostavio simfonijski orkestar na tom koncertu. Neka ne zameri Stefan Milenković. Pa drago mi je da to čujem i to ne čujem prvi put sada od vas, nego mogu da kažem da se posle tog koncerta, a i uopšte u stvari cijele ove godine, što se tiče posećenosti naših koncerata, da je mnogo veći broj ljudi i stalnih posetioca. Evo, mi smo prodali karte za ovaj naš novogodišnji koncert pre 10 dana. Znači, uporno ljudi zovu, dolaze i traže kartu. Ali kako ste približili zapravo svoj posao i otvorili vrata, ajde tako da kažemo figurativno simfonijskog orkestra mnogim? Programski, apsolutno. Znači da možemo da privučemo publiku tim našim programima koji su očigledno kvalitetni. To se vidi i čuje. I meni je drago zaista da je tako. I prosto ja kao čovjek koji sam 35 godina član orkestra, ne samo kao direktor, nego naravno i kao flautistkinja, meni je izuzetno drago kad vidim i prvo čujem naš orkestar kako zvuči, a onda i vidim punu salu simfonijskog orkestra i onda i meni srce puno. Jer to znači da smo uspeli u našoj misiji da približimo ozbiljnu muziku kroz naše programe i kroz programe koji se organizuju ne samo za takve prilike, za ovu našu jubilarnu godinu koja je izuzetno značajna. Samim tim i ove godine smo dobili najveće priznanje državno, Sretenjski orden. To je još jedna satisfakcija za nas i motiv da radimo još bolje i pružamo našim slušalcima kvalitetne programe. Dobro, sada iz ugla direktora smo vas čuli, ali zanima me, pošto ste, kažete, 35 godina, deo tog orkestra, sedeli ste i s one druge strane gde ste bili na mestu prve flaute. Da, deo orkestra. Ja sam u svakom slučaju deo orkestra, ali na drugom mjestu. Da, ali ne kao direktor, ne neko ko vodi taj orkestar, već kao muzičar. Šta onako oseti muzičar kada dođe i vidi zaista prepunu salu, prepunu letnju pozornicu? Kolika je odgovornost na muzičaru u tom momentu? Jeste, ima vas mnogo na sceni, ali nekako ja mislim da lepše zvučite kada je sala puna. Kako da ne. Odgovornost jeste velika, ali i zadovoljstvo. I to je specifičan osjećaj koji samo umetnik na svoj način može da doživi. Svako na svoj način doživljava i reprodukuje to što čuje, da kažem. I tako da ja dok sam bila na mestu prve flaute, meni izuzetno to mesto, znači verovatno vaši gledalci to i znaju, da je prva flauta solo instrument i da je odgovornost još i veća. Ako ima više violina pa se sviraju zajedno, neko može i nešto da ne odsvira, to drugi pokrije, ali kod nas nije situacija takva. Kod nas nema toga, je li tako? Znači nema greške i to se čuje. Ali bez obzira na to, zadovoljstvo je izuzetno i kažem, to su specifična osjećanja, a pogotovo kad je publika, kad je sala puna i kad publika to ume da nagradi. A vrlo često su aplauzi burni u sali Niškog simfonijskog orkestra i ne samo u sali, eto i na drugim mestima. Gde god se pojavite, da. Tako je, kažem, i eto i na Ohridu i na letnjoj pozornici.
u zadnji godinu dana. Naši programi su tako koncipirani da imamo stvarno raznovrsan program. Čini mi se da ste, ajde upotrebit ću tu reč, nekako onako malo modernizovali ono što nudite publici. Pa, da kažem, zadnjih 5-6 godina, dobro, možda i ne tako toliko, ali zbog same situacije oko korone, svi programi su bili smanjeni zbog, naravno, posećenosti i prosto nismo mogli simfonijski orkestar, zna se koju formu ima i kakvi su umetnički dometi naši. Međutim, sve je to bilo u manjem obimu i jedva smo čekali da se vratimo tom nekom klasičnom našem repertoaru, ali ne u smislu klasičnog, da bude samo klasika. Već smo tu imali sjajnog tenora Bočelijevog Đaka početkom marta meseca iz Italije, koji je bio sjajan i priredio isto jedan izuzetan muzički doživljaj. Preko solista, dirigenata, uglavnom sve koncerte su dirigovali različiti dirigenti. Znači, mi smo cele godine imali dirigente i iz zemlje, i iz inostranstva. Također mogu i da naglasim da nam je bio i Aleksandar Sedlar, izuzetan kompozitor. Tako je, imali smo i autorsko veče njegove muzike i to je vrlo interesantno. Tako da i za već i narednu godinu planiramo dosta toga interesantnog, da možemo da održimo taj nivo koji smo imali i ove godine. Ali ostavit ćemo planove za, recimo, tamo negdje januar, mesec, da dođete opet ovdje da o tome govorimo. Ono što je povod za naš današnji susret jeste taj novogodišnji koncert, petak veče, sala Simfonijskog orkestra, tradicionalni koncert, ali ono što je zanimljivo ovog puta pod dirigentskom palicom jednog Novosađanina nastupit će dve Nišlijke. Meni to samo po sebi sada onako deluje zanimljivo. Zvuči mi zanimljivo. Jeste. Prvi put smo imali priliku da upoznamo i prošle godine na zatvaranju Niških muzičkih svečanosti maestro Aleksandar Kojić iz Novog Sada je imao priliku da se predstavi našoj publici i ostavio je sjajan utisak. I eto, rešili smo da ga pozovemo i ove godine da gostuje. On je inače i dirigent u Beogradskoj operi, stalni dirigent od pre, ja mislim, 2-3 meseca. Inače, dugi niz godina diriguje u Novom Sadu u operi. A Danijela Jovanović je naša Nišlijka, ali već dugi niz godina radi i živi u Novom Sadu i ona je prvakinja opere. Pored nje tu je i Jelena Jovanović, a imat ćemo i jedno iznenađenje koje ostavljamo za publiku koja će biti prisutna u sali. Pored njih dve imat ćemo još jedno iznenađenje u okviru programa. Naravno, uz podršku orkestra Niškog, Simfonijskog orkestra, i sve to počinje u 20 časova. Vi ste rekli da ste karte prodali. Jeste. A to znači da nam je dvorana mala i da nam je neophodna veća dvorana i da ćemo u narednom periodu... Nažalost, to je problem koji traje nikako da se reši. Uvek je novac potrebniji za nešto urgentnije, a sala Simfonijskog orkestra ostaje tolika kolika je, 70 godina, je li tako? Tako je, ali nadam se... Je li ima obećanja da će biti? Kako da ne. Ali ima nekih pomaka ili samo obećanja? Da će biti. Pa evo sada je u planu izgradnja zgrade muzeja i galerije. Nadam se da će posle toga biti i konačno izgrađena ta multifunkcionalna dvorana o kojoj se priča i mislim da će to biti u nekom narednom periodu da će se pokrenuti, da kažem. Da, pošto u nekom prethodnom periodu se govori, u nekom narednom će biti izgrađena. Da kažemo šta je na programu te večeri. Čajkovski, vidim ovde, pošto ste vi doneli Strauss, Puccini, Kolo. Tako, to su najpopularnija dela koja su uglavnom izvode na tim tradicionalnim novogodišnjim koncertima koji su poznati
publici, koja publika voli da čuje. I uglavnom su to dela koja se izvode svuda u svetu na tim novogodišnjim koncertima, pa eto i mi smo hteli da približimo taj svet malo i Nišu i našoj publici. Dobro, kažete, karte su prodate i sada neko će reći, pa dobro, šta ćemo mi koji smo želili da dođemo? Hoće li biti ubrzo nakon nove godine još nečega zanimljivog? Pa naše aktivnosti će se nastaviti naravno pored nove godine, posle nove godine, već krajem januara planiramo prvi premijerni koncert, ali posle usvajanja plana i programa redovnih. Da, moramo to da sačekamo. Tako je, posle toga krećemo sa novim koncertima, novim dirigentima, solistima i programima koji se nisu čuli u Nišu i mogu da najavim za sledeću godinu dosta onako premijernih koncerata u pravom smislu reči, znači premijera i naših kompozitora, a i koncerata koji se nisu do sada izvodili. Malo čas ste rekli da su koncerti na otvorenom koje ste imali ove godine zapravo doveli neke nove ljude u simfonijski orkestar. Zanima me da li dolaze mladi ili je to publika koja već zna ko ste, šta ste i šta je ono što vi nudite, pa se ona smenjuje kad ko nađe kartu i slobodno mesto? Pa mogu da vam kažem da je i publika raznovrsna, u pravom smislu reči raznovrsna, jer ima dosta stalne publike koja dolazi, imamo i dosta stranaca koji su prisutni. Ja sad ne znam, verovatno su to ljudi koji žive u Nišu. Ili dođu, posjeti Niš, da. Ali dođu, evo, upravo i danas smo imali dvoje Rusa koji su došli i tražili karte da kupe za koncert. Imamo i druge strance. To se ranije nije dešavalo, da imamo posetu ljudi koji žive i rade ovde. A što se tiče mlađih generacija, mi negujemo svoju publiku kroz naše pedagoške edukativne koncerte koje imamo u okviru naše sezone. To je tamo negde na proleće, otprilike ove godine smo mesec dana imali te koncerte posvećene deci i predškolskog i školskog uzrasta. To su koncerti edukativnog tipa na kojima se dela izvode primerena uzrastu koji prisustvuje našim koncertima. Znači, tu su, ako su deca preškolskog uzrasta, teme iz crtanih filmova, iz filmova za decu. To je način na koji mi možemo da privlačite. Onda se deca upoznaju sa instrumentima, priđu, vide instrument, čuju posebno svaki instrument kako svira. I mogu da kažem da je izuzetno veliki broj dece bio ove godine i preškolskog i osnovnoškolskog. Najmanje imamo deca iz srednjih škola. To je onako malo teže privolati decu iz srednjih škola. To je negde opomena profesorima koji pred nastavnicima i profesorima koji predaju muzičku u tim školama. Upravo tako. Ali s druge strane, ovaj najmlađi uzrast je, ovako da kažem, najbolja publika naša i bili su stvarno sjajni. I imali smo veliki broj koncerata, jedno tri nedelje otprilike su trajali svakodnevno, smo imali posete i iz vrtića, tih predškolskih grupa i bili su sjajni stvarno. I eto, to je možda i neki način negovanja naše publike, sigurno buduće ili dece koja će imati želju da se bave, tako je, da se bave muzikom. I to jeste naša misija. Dobro, toj deci koja dođu, koja žele, koja su zainteresovana, vi kao neko ko decenijama radi taj posao, bavi se, ne samo vi, cela vaša porodica, eto, malo da isprivatizujemo ovaj razgovor, svi se bavite kulturom, svi se bavite muzikom. Koliko je težak život muzičara, koliko je lep, lep jeste. Definitivno. Kada kažemo lep, vi se bavite svojom pasijom, svojom strašću se bavite, ali koliko je to zahtevno, koliko zahteva odricanje? Zahtevno jeste, puno odricanja, naravno, nameće sam taj naš poziv.
umetnika. E sada, koliko je sve to sagledano kod nas i na koji način, to je već drugo pitanje. Da, da li može od toga da se živi? Pa evo, živi smo. Živimo, živimo. Živimo, lepo je, evo, toliko godina već, kao što ste rekli, cela moja porodica i moja mama je bila i sestra i suprug, deca, evo sada i starija unuka, svi smo u toj priči. Lepo je kad se čovek bavi muzikom. To jeste lep poziv. Možda na pravi način nije sagledan kod nas, još uvek, ali je to lepo. U odnosu na neke druge profesije, ipak je to lepo u smislu toga što radite ono što volite da radite. Posvećeni ste tome na način koji vi osjećate i koliko želite da budete posvećeni, a rezultati slede iz toga, naravno. Koliko uložite u svoj rad i trud, to će se i primetiti i vidjeti. To će se vratiti. Da, i vratiti. Gospođa Tatjana, ja sam vam prezahvalna na ovom razgovoru. Ovako jedno opušteno ćaskanje pred praznike i prilika je bila da najavimo svih ovih tema, da se dotaknemo i da najavimo veliki novogodišnji koncert za koji nema više karata, ali već u januaru budite ažurni. Da li mogu kod vas da se pretplate ljudi, da uzmu sezonsku kartu? Kako to ide? Pa vidjet ćemo, možda smislimo neke... Eto, to je ideja. Da, način da... Nažalost, mi nemamo još mogućnosti za kupovinu online karata. Ali, s druge strane, uvijek se trudimo da najavimo naše koncerte kroz medije, kroz informativu, društvene mreže, na sajtu postoji uvek najava i očigledno da to i tekako ostavlja dobar utisak i na naše posetioce. Radi posao. To je najbolje. Hvala vam puno na razgovoru. Još jednom, poštovani gledaoci, eto i u Nišu, u dvorani Niškog simfonijskog orkestra, u petak 22. decembra o 20 časova novogodišnji koncert Niškog simfonijskog orkestra pod dirigentskom palicom maestra Aleksandra Kojića sa solistima Danijelom Jovanović i Jelenom Jovanović. Obe su Nišlike, naše, jedna i druga su sopran, a bit će iznenađenja. U svemu tome gledat ćete kroz naše izveštaje, a iz režije mi kažu da se evo odjavljujemo. Hvala što ste proveli ovo popodne uz Bela Mi. Vidimo se sutra, a do tada ostanite živi, zdravi, dobro raspoloženi. Prijatno!